Posle nerešenog rezultata u Beogradu protiv ekipe IMT-a, fudbaleri Mitrovačkog Radničkog će ugostiti lidera na tabeli prve lige Srbije, bivšeg superligaša, ekipu Inđije. Ljubitelje fudbala sigurno očekuje zanimljiv meč u Sremskoj Mitrovici, a vezni igrač Mitrovčana poštuje narednog rivala. Očekuje nas jako teška utakmica u subotu. Radi se o jednoj od najkvalitetnijih ekipa u ligi koja igra jako lep, dopadljiv fudbal. Oni su trenutno u padu forme, to ne treba da nas zavarava. Mi kući poslednjih par utakmica igramo jako dobro, samo što nekako ispustimo pobedu pred kraj utakmice. Nadam se da to sad neće biti slučaj, da ćemo pobediti i da ćemo obradovati naše navijače. Prvi trener ekipe Mitrovačkog Radničkog najavljuje borbu za bodove svih 90 minuta. Zna da ih čeka ozbiljan protivnik, ali veruje u njegove izabranike koji će u subotu istrčati na teren i nada se da će uspeti da obraduju navijače koji ih bodre na svakoj utakmici. Znamo kako je to ekipa, koliko su dobro organizovani i nisu slučajno to mesto na kojem se sada nalaze, ali opet to će nama biti poslednja utakmica u ovoj godini na našem domaćem terenu i stvarno ćemo dati sve od sebe i to je već slušam i ovako s igračima kada pričamo da je krajnje vreme da pobedimo utakmicu kući i da stavimo tačku što se tiče tih domaćih utakmica u Mitrovici i daćemo sve i apsolutno verujemo u svoje igrače da mi to možemo da uradimo, ali ćemo morati budemo maksimalno spremni i organizovani. Meč između Radničkog i Inđije se igra u subotu sa početkom od 13 časova.